Bog se rodio od Boga. Rodio se u devojci bez muža. Devojka ga je začela u utrobi svojoj. Devojka ga je svojom krvlju odhranila. Devojka mu od svog tela telo izatkala. Devojka ga donela u svet. I evanđelisti ovo svedoče bez ikakve dvoumice i dvosmislice. I za duhovnog čoveka, u kome ima majzračak blagodati i istine, ovo tvrđenje evanđelista je jasno. Nejasnosti i dvosmislice u ovom tvrđenju nalazili su i nalaze samo ljudi neduhovni. Da li je, braćo, mogla roditi devojka bez muža? Po svima poznatim zakonima nije. Svi ljudi koji žive u oblasti zakona, u službi zakona, u ropstvu zakona, reći će jednoglasno, nije mogla roditi devojka bez muža. Jer svi koji se rađaju u oblasti zakona, rađaju se od muža i žene. Istina je da ima životinja koje su jednopolne i koje se množe od jednoga pola, no među ljudima se za takav slučaj ne zna. Zašto je, braćo, reč Božja dobila telo od devojke? Zašto ne od žene i zašto ne od žene i muža? To je jedina olakšica koju je Bog za sebe tražio kad je hteo postati čovekom i obući se u telo čovečije. I to je jedini način da bi Bog sišao u ovaj svet isključivo po svojoj želji i onakvom telu kakvom je On želeo. Devojka treba da posluži kao kapija kroz koju će spasitelj sveta ući u svet kao u svoju radionicu i svoj dom. Devojka, a ne žena, jer žena, ma kako bila uzvišena duhom, vezana za stari svet i staro stvorenje, budući vezana za svoga muža, te nije slobodna od svetskih želja. Zato ne žena, no devojka, čista, prečista, savršeno predana samo Bogu i srcem svojim odvojena od ovoga sveta. Takva devojka je telesno izrasla u truležnom svetu, kao krin na đubrištu, no nedodirnuta od truleži sveta.